Ponosan sam što sam Nišlija. Niko se od mojih prijatelja, poznanika, nikada nije bavio politikom. Od uvek smo gledali naše živote, naša posla i nismo se obazirali na one koji su na vlasti. Napravili smo grešku. Dozvolili smo da gradom vladaju oni koji ga uništavaju, ljudi koje ne poznaju. Zato smo rešili da im se suprotstavimo. Odlučni smo u nameri da ih uklonimo sa političke scene Niša. Korumpirani, nemoralni, nesposobni, oni su ozbiljna pretnja za naš grad. Izbori su šansa da odbranimo i očuvamo naš grad. Potrebni su nam novi ljudi kako bismo našem gradu vratili stari sjaj.